Bože, koliko je. Ne mogu s jedan vrat pojedeš. Kako ti najlaš? Ne beri brigu njegov vatni vagaš. Kakav smo mi putu bolim, mater. What the fuck je ovo? Pivice! Pa ja mogu da otpavam ovdje, pa pustim, ali je pusti. Rekao si čovjeka pusti, je? Kako će se ja i log. Aj, evo. Jesi snima? Aj, se snima. Sjaj. Ajde, čekaj. Aj, jedan dole jebi ga. Aj, kom. Aj, zadnji pot. Hoće moći vas dvojka? Bravo. Što ti lepo se gore, evo, evo se što. Tu je se miri.